Rukijović. Ideš u auto. Ne, Vidim auto. ja, gde ste braćo? Pa nisam znao da smo opljačkali. Jel možemo? Prelazi Litijum je prešao ovu igricu definitivno, pošto i u prošlom gemu sam videla da odvaljuje kako igra. Ljudi, za sve vas koji ne znate, streamujem svaki dan na trovu od 10 do... Ne, ja sam plaža, ajde. I am bitch. Kako? I am bitch. A znaš da si rekla? Ups. Kako se kaže, ja imam ključ 2. I have key too. I have key. Đubre jedno bezobrazno malo. Baš 100 kino jedno. Kako se kaže, ide gas. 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 Brum. Nemojte da se šibate, nemojte, molim vas. A znala sam da će ovo da mi urade! Moj kikam, oni mene šibaju, pa eto ti community, a kika kad te šibaju svi. Alo, ja pobeđujem. Ne, ali moguće da sam prvi gej. Treće. Kako? Daj prvo slovo. Ne znam ni ja. Ajde dane u nedelji. Ajmo, idemo. To nemam pojma. Friday? Yesterday? Friday zna. Zato što je tad moja serija, to znam.